zadovoljni, tako da eto, ja im uvijek pružim ono što oni žele da vide i čuju. Tako si učinila i ovoga puta, samo puta hiljadu, to je očigledno i činjenice upravo govore u prilog svemu onome što ste zajedno sa svojim timom učinila da zvuči i bude ovako spektakularno. Ta pauza koju si pomenula, diskografska, zaista je opravdana. Sada kada vidimo šta je sve to Jelena radila pod znacima navoda dok je bila ta pauza. Šuškalo se, spekulisalo i zaista odjeknulo kao bomba, ne samo prvi i za par dana gotovo i drugi album. Ajmo da pričamo o tome kako ste se pojavili, kako je priča tekla od samog početka. Ti čudesni vizuali su se pojavili širom svih gradova u našoj zemlji, pisalo je samo Alfa, ali svi su znali ko stoji iza toga. Kako je to moguće, kako objašnjavaš tu vrstu moći i prepoznatljivosti? Pa dobro, to se zove uticaj, to se zove nešto što sam ja kao ime i kao brend radila tri decenije, nešto što i bez imena i bez lica ljudi mogu da osete i pretpostave da samo ja mogu tako nešto da smislim i tako da izgledam. Čini mi se da sam ja jedina osoba na ovim prostorima koja može da krene kampanju bez imena i bez lica, da se zna da je reč o meni, zato što je reč o ozbiljno ekstravagantnom stylingu i izgledu koji nekako priliči meni. Počeli smo tako, tek smo počeli sa vizualima i sa video spotom koji ja smatram nije do sad viđen na ovim prostorima, produkcija koja sigurno može da bude rame uz rame sa svetskom produkcijom. To nam je bila namjera, naravno, zahvaljujući ogromnom broju ljudi na čelu sa, naravno, moj producentom Zoranom Bihaševićem, koji je uspeo iz mene, verujte me, da izvuče ne maksimum, nego tri puta više od toga. Ideja je bila da pokažemo da mi možemo na ovom klubu Balkana da pariramo svetu, i ne samo da pariramo, nego da diktiramo, da pravimo trendove, da i kad je reč o muzici, i kad je reč o produkciji, kad je reč o tom vizualnom identitetu, da svet može da se ugleda na nas. Zašto da ne? To je bio naš zadatak i mislim da smo tome uspeli, samim tim što je ovo sve postalo toliko viralno, da smo, ja mislim, bili u trendingu i pre albuma. Da, to je ono što se danas meri i što je bilo moje naredno pitanje. Za samo nekoliko sati sve društvene mreže su bile preplavljene i tvojim vizualima. Čak smo pokušali malo da ih promene, da ih dorade, ali svi su znali o čemu se radi. Dakle, vrlo inspirativno je ovoga puta da daš ljudima vetar u leđa i maštu da se oni čak poigraju sa ovim tvojim novim konceptom, to možemo tako nazvati. Jer ovo je zaista jedan muzički koncept koji uključuje dva potpuno različita studijska albuma, Alfu, a onda i nenadanu tu Omegu, koja je možda izazvala još veći bum, jer smo nekako očekivali da će jednog biti sigurno. Dobro, mi smo se malo tu i poigrali jednu simboliku, posle Alfe može samo da dođe još i Omega, početak i kraj, crno i belo, tako smo se poigrali sa vizualnim identitetom, da budu potpuno odvojena dva albuma, i kad je reč o zvuku, i kad je reč o vizualnom tom momentu, kad je reč o pesmama, o tekstovima, koji su potpuno na jedan ozbiljan način različiti, opet jako ozbiljni. Prvi album Alfa je ekscentrični album koji je napravljen da pomeri granice kada je reč o muzici. Ja sam sigurna da mnogi u početku nisu ni razumeli. Tako je, ali da bi se pomerile granice, nekada u show biznisu moramo da budemo izuzetno, izuzetno hrabri, da rizikujemo mnogo, jer samo tako se pomeraju, smatram, granice. Kada živiš u zemlji gde svi igraju na sigurno, gde svi igraju po nekim ustaljenim šablonima, veliki izazov pomerati granice, a to se nekako od mene i očekivalo, jer samo ja smatram da imam hrabrost da se usudim da svetski zvuk, koji nije baš na Balkanu,
stvarno onako mainstream uradim kroz jedan, kroz čitav jedan album. Ja sam znala da će doći do jednog zemljotres efekta i namjerno sam ćutala 7 dana, gledala sam kako taj šok efekt. A onda sam im dala i ono što su možda malo i više očekivali od mene, to je ona neka nova stara Jelena Karleuša sa drugim albumom Omega, gde se opet nalaze pesme i balade i taj zvuk na koji su oni možda i navikli, ali u potpuno modernom aranžmanu. Tako da sada smo obuhvatili sve i ja mislim da oni kojima možda nije jedan album dovoljen, mada sam ja očigledno razmazila publiku, ne znam ko je pružio ikada dva albuma, sad su dobili i drugi i sada su svi, ja mislim, jako zadovoljni. Trending govori sam milion reči, u prvih 20 smo, sve pesme su moje, tako da... Bravo za ove uspehe o kojima će se tebe govoriti, jer mi se nekako čini da je narodu zaista potrebno vreme za Alfu, jer je ona potpuno futuristički nastrojena, yes. I mislim da će trebati malo da se slegnu stvari, pa da onda ljudi pokušaju da te razumeju. Ja mislim da ako bih se ja pitala, Alfa album je nešto što definitivno preti da postane viralno, ne samo kod nas, već smo u trendingu i na top listama, i kada je ne samo evropske top liste, nego i svetske, i napravili smo najveći iskorak kad je reč o tom, tih top 50, našli smo se u top 50 trendingima na svetskoj listi, tako da smatram da Srbija može da ponudi novi svet, novi zvuk svetu, i znam da je bilo šokantno, ali opet kažem, ja sam sigurna, dajte malo vremena i prvom albumu i drugom, tek je prošlo 7, 8, 9, 10 dana, mi smo tek počeli, snimili smo samo jedan video koji može da se nazove i film, ali kažem, tek smo počeli, jedan od mnogih. Ono što me posebno zanima, ti u toj Alfi imaš još više samopouzdanja, pa se nameće pitanje gde su granice i kako je moguće da je Jelena još jednom samu sebe apsolutno prevazišla, a mi smo mislili da kada je tvoj stav u pitanju da ne postoje dalje i više od toga, a evo sa Alfom si ponovo pokazala da ideš ne korak napred, nego si preskočila do sledeće planete. Pa hvala ti, ja znam da ima dosta tu i malo zbiljnih tekstova, zato smo i stavili na prvi album kontrolu roditelja, onako jednu nalepnicu koja kaže da ipak zbog malo eksplicitnijih tekstova i tema, da roditelji treba da povedu računa o tome šta njihova maloletna deca slušaju, tako da sam se ja na taj način ogradila i upozorila šta je prvi album. Prvi album je nešto što je svetski trend. U svetskoj muzici nemamo te standardne malograđanske predrasude gde ne smeju da se koriste neke teme, tabu teme, reči koje su možda i eksplicitne. Sve je dozvoljeno u show biznisu, u hip-hop muzici, u drillu, u trapu, u elektromuzici koju smo obilato koristili na prvom albumu, tako da ako imamo jednu Cardi B, Nicki Minaj, Kanye Westa i sve ostale u toj vrsti muzike, zašto ne bi mi obrađivali tu vrstu tema. Ja znam da smo mi malo onako stegnuti balkanskim stegama, gde se o nekim stvarima prosto ne priča, pevačice pevaju o ljubavi, i pevam ja o ljubavi, ali malo na drugačiji način, tako da treba pomerati granice. Opet kažem, ako je za nekog previše eksplicitno, postoji jedna nalepnica koja kaže da je reč o nečemu što treba da nadziru roditelji, tako da... Ti svakako decenijama unazad imaš borbu, kada je upravo u pitanje sve ovo što si nam objasnila, da na Balkan doneseš nešto na što bi mi trebali da budemo spremni. Čini mi se da ljudi prihvataju to, a da postoji opet jedan deo ljudi kojima je vratno potrebno još malo vremena da stvari neke stvari, ali tvoj put
i kako gaziš čvrsto, sa ili bez tih čizama, zaista praviš zemljotres oko sebe. Hajmo da pričamo o kolaboracijama. Izuzetno sjajna podela, dve su u pitanju kolaboracije i na Alfi i na Omegi. Evo, možeš ti da nam kažeš nešto više o tome. Ideja zapravo, zašto su te figure Milica i Davito imali dovoljno razloga i dovoljno, pa mogu da kažem, zaista onako časti da budu na tvojim albumima. Zašto baš oni? Pa Milica se potpuno uklopila u taj jedan, prvo moram da kažem da sam ja autor i koautor mnogih tekstova i na jednom i na drugom albumu. I ja sam između ostalog... Je potpuno ekskluziva, morala sam da te prekinem, da, to je zaista sjajna vest. Pa ipak, to se nije ni znalo dugi niz godina i decenije unazad. Ja sam uvek bila negde idejni pokretač mnogih mojih tekstova, ali se ja kao autor nisam potpisivala, ali sam davala inspiraciju, definitivno. A ovaj put sam na mnogim tekstovima bila i autor i koautor. Kada sam pisala pesmu Mašala, ja sam nekako jasno videla moju dragu koleginicu Milicu Pavlović u tim rečima i osjetila sam da bi nas dve na pravi način mogla da izvedemo tu numeru koja je namenjena svim ženama, svih oblika, svih visina, težina, rasa, disciplina, koje će kad se pogledaju ogledalo biti pune samopouzdanje i reći sebi kad se pogledam, kažem sebi juh mašala, jedna vrlo inspirativna pesma koja daje motivaciju svakoj ženi da bude zadovoljna sama sobom, kako god izgleda, da mora da se osjeća kao žena koja u ovom svetu, pogotovo na Balkanu, živi mnogo teži život nego muškarci i samim tim treba čestitati. Mnogo borbi ti. Ja, pogotovo ja. Da. Pogotovo ti, da. Svih decenija unazad i stalno nekako krčiš put mladima, tako da ja verujem da je svim tim mladim umetnicima nekako mnogo lakše da stanu, da otpevaju, da pronađu sebe možda u nekom potpuno drugom ruhu, jer si ti tako i onako ide i gura sve levo i desno, ali zato imaš onako, kako bih rekla, jednu težinu, jedan teg oko vrata koji je neminovan kada je u pitanju neka inovacija. To kao da ne ide jedno bez drugog. Pa mi mladi umetnici moramo da se podržavamo i da jedni druge motivišemo. Opet naglašavam da mi mladi umetnici treba da menjamo svet, treba da guramo napred, treba da pomeramo granice. Neko manje, neko više mlad, ali ja moram da kažem da sam ja osoba koja je navikla na jednu vrstu borbe sa određenim predrasudama. Meni čak to više nije ni teško, nije mi ni više ni čudno. Negde sam možda i jedan šablon kako jedna žena može da izdrži, preživi i nastavi više nego ikad jača. I možda jača posle svega što ju je možda zadesilo. Ja uopšte ne kukam i ne žalim se, jer ne bih bila ovde gde jesam da između ostalog nije bilo ni tih prepreka, tih teških momenta u mom životu, zašto da ne, hejtera, ljudi koji me nikada nisu podržavali. Između ostalog i oni su me napravili ovakvom kako ja jesam danas. Možda su mi bili dodatna motivacija i snaga i inat da budem ovdje gde jesam. Za njih sam snimila jednu interesantnu pesmu, Minut čutanja, zove se Minut, na drugom albumu, i ja im se na toj pesmi na kraju stvari zahvaljujem, jer su oni razlog što sam imala dodatnu motivaciju da se borim na ovakav način. Da, možda da mi uvek sve bilo glatko i lako u životu, ne bi bilo danas ovo što je. Možda ne bi bilo. Ne bi bilo sigurno. Da završim tu rečenicu. I Šlagvor si mi svakako dala za te poruke. Svi tvoji tekstovi imaju tako teške, jake, pametne poruke. Mnogo ih je. Sad kada bismo išli redom, neka slušaju album, pa neka vremenom
albume i neka sami shvate vremenom šta je to Jelena tačno htela da im da do znanja i svima nama. Koju bi ti možda poruku uspela da kao jednu izvučeš iz ovog koncepta zvanog Alfa i Omega, kada bi morala da biraš? Hrabrost, to je negde i mislim da je to i sinonim za za ljude koji u jednom sistemu predstavljaju Alfu i Omegu, početak i kraj. To je hrabrost, jer bez hrabrosti, bez spremnosti da se rizikuje ne samo u poslu, nego i u životu i u odnosu sa ljudima, sa predrasudama, nerazumevanjem, medijima koji su negde bile možda i moji najveći prijatelji i najveći neprijatelji, da se to sve shvata na pravi način, da je to sve makoliko teško bilo da se ne shvati lično, da je to ipak show business. Tako je. Hoćemo pred kraj ove konferencije da spomenemo statistiku. Ja verujem da ti iz prve ruke zajedno sa svojim timom imaš brojke koje su impozantne kada su u pitanju pregledi, pa evo još jednom da pomenemo, istaknemo ono što se desilo u prethodnih manje evo od 10 dana. Pa, statistika je nešto što je jako bitno, pogotovo klincima. Ja sam neko kome ta statistika uvijek ide na ruku. Moram da kažem da ja imam statistiku koju imam bez ikakvih plaćenih kompanija, bez ikakvih kupljenih predmeta,